pošto ove, što se tiče devojaka, ja sam neko ko baš retko ove, vera devojkama sve što pričaju, što kažu. Ja Teodori sam verovao za... Ove, Teodori sam verovao i dalje verujem za sve stvari koje mi je pričala i nijednog trenutka nisam sumnjao u nju, tako da najveća i najbitnija vrlina koju imam da kažem za Teodore je to što je iskrena i meni je to najbitnije kod ljudi. Ja najviše mrzim dvolične i licemerne ove ljude, tako da prva i najvrednija, da kažem, ove vrlina je ta iskrenost kod Teodore. Druga je to što je izuzetno dobra i nesebična osoba i uvijek će svakom da pomogni, da se nađe i kad treba i kad ne treba, ovaj, ona će tu da da čuje i da vidi da li nekom nešto treba, tako da to sigurno znam najbolje ovde od svih. Što se tiče nje, pored toga je izuzetno sposobna, vredna, ambiciozna, uporna i da, harizmatičan, to sam rekao ono još treći dan kad sam ovde. Ovaj, tako da imam još mnogo ovaj, vrlina za nju, naravno ima tu i mane, ali to smo već navodili, tako da eto, da ne dužim. Znači, neke najbitnije to što je iskrena, što je izuzetno dobra osoba i što je eto, sve u jednom to talentu, ona sposobna, ambiciozna i vredna. Hvala.